Dobrodošli u moj novi video. Danas smo spremali kafansku juneću čorbicu, jednostavnu, ukusnu, pogledajte ju. Evo. Uop. Evo. Mesko. Topi se usta. Gledaj ga. Smerak. Pogledajte video do kraja, vidite recept. Ovo vam idemo i da bude glavno jelo. A ja ga ovako skuvam malo više u šerpicu i onda 3 dana imamo pred obrok da kustimo na kašiku, da ne bude suv obrok, da bolje vare stomače, da se zdravije ranimo. Znači, za početak, ključimo ovo gde ćemo da upržimo luka i odmah upržite u šerpu, nemoj da pravite sebi dupli lom. Znači, dodamo ulje, dodajemo polako crni lukac, koji smo sitno naseckali. To nema potrebe da vam snimam kako se secka crni lukac, znači imaju ovi što im bitno da imaju što više minuta pregleda, meni to nije bitno. I vidite, čim dodate, ono počne odmah da radi. Znači, čim počne oko da menja boju, sad treba na malo jaču temperaturu da ga upržite, ne da bude staklost, on će svakako da se raspadne. Nama je najbitnije gde da lukac dobije onu aromu prženu. I negde ovako na sredinu prženje, kad počne već da tamni, uzmete i posolite. Tek tad. Inače, kad ga posolite u taj stadijum prženja, neće ni ulje da vam promeni boju, to da znate. Evo ga, lukac je počeo da menja boju, znači vreme da mu dodate meso. Evo ga, meso naseckano, 350 grama naseckano i u neke meso i stavimo ga tako da meso malo samo promeni boju, znači vrlo, evo ko. Da ćemo izgledati, da dobije ovako ove petke, znači to je jedno minut najviše. Zajedno tako propržite, ali ga mešate, znači nemoj da ga ne mešate jer onda hoće da vam se zalepi. Tu postaje opasnost, ako treba dodate još malo ulje, vam će mu smiriti temperaturu. Evo, vidite kako meso menja boju, pravi opnu, ta opna će u stvari da ga sačuva da se ne raspadne. A svako ćemo da ga skuvamo i unutra ima da bude mekano kao dušica. Evo ga, svo mesko je promenilo boju. Znači, u ovu fazu, voda, koliko da prekrije meso? Ništa više. Znači, i sad ga ostavljamo da se krčka, ja ga sad menjam na kuvanje i ostavljamo ga da krene da vri i da se krčka. Za to vreme, ovako, imamo šargarepu, imamo kompir, prvo šargarepu. Znači ovako dužinski. Isečete, pa i ovako isečete. Opa, evo ga. I, znači, sitno. Vidite i sami, znači manji komadi. Opa, i odmah polasti sekli, odmah bacite unutra da počne zajedno da vrije šargarepica, ona se kuva bukvalno malo duže nego ovo, tako da nećemo da rizikujemo, da čekamo da nam bude u čorbicu posle tvrda šargarepa. Dobro.
Ja inače koristim ovaj manji nož za spremanje. Ne koristim ovaj veliki kitchen, evo možda vidite, ovaj manji. Uzeo sam ga na AliExpress, nije ni jeftin. 1200 dinara je, ali brija, bate, mogu lagano da se obrijam s njega. Pogledajte ga kako se čeja. Malo nezgodniji ko je naviku na veći nož, ali sve u životu stvar navike. Ubacimo to sad lepo, evo ga unutra. Aha. I sad krompir isto sečete, znači na sitno, nema potrebe na krupno, što sitnije. Pazi, možete i bez krompir, možda stavite nešto drugo od povrće, ali ja spremam na koliko se moje deci sviđa i spremam se ono što oni jedu, kada ja stavljam krompir i nikad ne pogrešim. Znači, sitno. Znači, male kocke ili ti kockice. Pokažemo male kockice, to onda plao nazam. Evo ih. Opa! Spremne kockice. Evo, krompir je tu, ubacite krompir, dolijete vodu ono koliko ste planirali da dolijete i pustite ga da se krčka, pokrijete ga, jedno pola sat poklopac stavite i uživate. Znači, poenta priče da se podiže ova koji, da se kuva u sopstveni sokovi sa manjak vodu. Kao što smo rekli, vodu dodajemo posle, pred kraj da naštelujemo ukus, da ćemo i da posolimo i da začinimo. Znači, samo opusteno. Krompir bi već mogao da se dodaje da smiri malo ovu masnoću. Evo ga. Znači, dodali smo sad i krompiri. Krompir on upija masnoću u čorbe, da znate, zato ga ih stavlja oko na kockice, ne dozvoljava čorbi toliko da peni, to je s vodi masnoj. Evo, sad će na polako da se iskuvava. Znači, dolivamo. Ukupno smo, znači, dolili litar vode. Sad ga smanjujemo kao na četvorku, da ga smanjimo na šporet. Poklapamo, on se ovde ima odušak. I pustimo ga da se krčka narednih pola sat, bez da ga mnogo diramo. Nakon nekih 20 minuta kuvanja, pa vidite kako se lepo smanjila voda, da ga mesko. I tu sad ćemo meso da proverimo. Ovako na licu mesta, izvadimo jedno prče meso i pogledajte. Znači, još malo mu treba da bude skroz kuvano. Evo to parče koje smo zasekli. Znači, još nekih 10 minuta kuvanja, vreme da mu malo dolijemo vodu. Poklapamo ga i ostavljamo još 10-15 minuta da se kuva. Pa, evo ga, čorbica je skoro pa gotova. Znači, ono što treba da uradimo je da dodamo vodicu. Onoliko koliko će da imamo, daj vegetu mi to. Sad će mi to da da vegetu. Sad ćemo da je naštelujemo i kašiku odmah neki. Sad ćemo da je naštelujemo ukus. Kuvano, sve lepo, fino. Nema greške. Daj biber. Znači, otprilike novu količinu ide jedna ravna
pršika ove vegetice, to je iz moje neko iskustvo. Ovo da promešamo. Kako tu i vidat će. E, sad idemo ovako. Na ukus. Pa, može još malo. I, ajmo da vidimo šta smo napravili. Naravno, kad ovo spremate za nekog drugog, onda uzmete drugu kašiku, ja pošto spremam za nas. Ja radim s istu kašiku. Odlično. Sad ćemo i biber. Ja biber obično ne stavljam direktno, nego uvek stavim oko u poklopac. Nameljem. Ako se ovaj mlin razvaljivao i dodavao sam bibere sam potrošio, a skupilo kod da kupujem. Vrti se u oba smera pomalo. A, toliko prilike biber. Promešamo. Odlično. I još nije počelo da vrije kako smo dodali vodu. Sad ćemo da pomerimo šerpu. Dodat ćemo tiganj. Idemo ulje. I tu nam treba negde otprilike oko kašika i po dve brašna za ovu količinu. Znači rasporedimo dok se ulje ne zagreje. I sad ćemo lepo lagano to da umešamo, da nema grudvice. Evo, vidite sami. Možete i manje tiganj da uzimate, ja koristim uvek ovaj. Zato što ima kamen i premaz, kamen od dno, ne zagoreva mi brašno na njega. I kad je veća oko površina, manja verovatnoća će se naprave grudvice. Grudvice su razbivene. Sad možemo da nastavimo to sa drvenu kašiku. Ovo je zaprška. Pošto pravimo belu kafansku čorbicu, to je žuta, svi zovu bela, pošto žutu kosu zovu plava. Ne stavljam ovog puta mlevenu papriku. Da radimo čorbicu sa svinjetinu, onda ide nekako mlevena paprika, uklapa se ukus. Zaprška cvrči kako treba, svuda. Znači, zapršku ćemo sada pomerimo. Čorbu vraćamo. Vadimo samo vodicu iz čorbu, jednu kašiku. Sipamo u zapršku i opet mešamo da se ne zgruzne. I? A? Dobro, sipamo. Nazad. Žicu uzmemo. Znači, sa žicu obavezno promešite, nemojte sa kašiku, iz iskustva vam kažem. Evo ga. To je to. Ovo što stane unutra, to ne vraćate. To će vam se zgrudva. Daj mi. Sad mu dodajemo, kad počne ovako da vrije, malo ruzmarin. Kašiku obično promešamo, da vidimo da nema koja grudvica. Nam je najzgodnije za te rabote. I vreme je da probamo našu čorbicu. Da vidimo šta smo napravili. Daj mi tanjir čudno. Znači, obavezno izvadite na tanjirče da možda zahvatite, što bi se reklo, od sve. I od meso, i od krompir, i od šargarepu. I od vodice, ovako. I tu će odmah da se proladi. Ćemo imamo meso. Mehkano kod ušice gledaj.
изпакувано. Бега. Смерак. Овде не треба да се ради више ништа. Гасимо. Чорба е готова. Ајмо да пробамо.